Pančiću, očekivali smo će biti teže, međutim kvalitet je došao do izdržaja, razlika postoji, 34-17 nije malo. Pa nije malo, jednostavno mi moramo priznati nešto, da je ipak ovo jedna dobra ekipa, kako je igrala sad, to je jedan problem, nije naš. I mi pored ovo loših stvari u prvom vremenu, drugo smo stvarno igrali malo bolje i kvalitetnije odbrane i to je to odrast toga. Prema tome bolja smo ekipa i nema problema. Odigrali smo dobro, nekoliko recimo radije, recimo da se gleda ta utakmica, možda se izgleda 40 minuta dobre igre, sve je stalo bilo pod onim što nije dobro, ali po meni je dobro, pobedili smo ponovo i ja četiri rukometašice na igri i mada smo ove nedelje trenili samo sa dve rukometašice, dve rukometašice iz prve postane. Ali dane su sve od sebe, žele da igraju i svakim času.